samo budi car i budi superstar. Ja sam Johnny Car i pravim darmar. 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 Poštovani gledaoci, ja sam doktor Johnny Car. Želim da vam ispričam o jednoj mojoj velikoj ljubavi prema psima. Psi se razlikuju na one koji se brinu sami o sebi i oni o kojima se brinu ljudi. Da bi mogli psi koji se brinu sami o sebi biti spokojni i da ne budu gladni, mi moramo da se potrudimo da oni dobiju hranu od ljudi. Mi bi trebali da stavimo neko mesto gde će ljudi višak hrane da stavljaju i psi će tu da dolaze i da jedu. I onda nema potrebe da psi budu nervozni i da ujedaju ljude po ulicama i ostale životinje. Pas je jedan od najvećih čovjekovih prijatelja od davnina. To smo primetili kad je pas mali, kad je beba još, on, mi ga mazimo i on nas voli i onda počne da šeni. Kada pas laje, mi treba da se sklonimo i da mu ne prilazimo, da ga ne diramo. A kada pas cvili i šeni, onda treba da priđemo i da ga pomazimo i on ima da bude mnogo srećan. Ja imam jednog psa koji je veoma lep, pametan i dobar. On je moj jedan od najvećih prijatelja u kući, jer ja svakodnevno provodim vreme sa njim. To bi preporučio vama da svi, ako ste u mogućnosti, možete da priuštite sebi jednog lepog psa sa kojim ćete provoditi vreme. Znači, bilo da je noć ili dan, vi uvek možete da se družite s njim, da malo se, kako se to kaže, gledate, da se igrate, da možete da mu date da jede, pa da ga šetate. I uvek će da vam prođe vreme mnogo brže. Samo neki put kad ste umorni, pas će to da razume kad ne možete da mu date da jede ili kad nemate vremena za njega. Jer on to razume kao i svako drugo biće. Evo, ja sam gledao neke stvari. Ako pas ima 4 noge, a čovjek 2, znači da, a pas nema veliki stomak, to bi preporučio debelim ljudima, krupnim, gojaznim ljudima, da, na primjer, pošto kičma ide u krivom smeru, znači ide ovako, mi trebamo da kičmu ispravljamo i onda stomak neće da imamo. Isto tako sam primetio na drugim životinjama da leđa i ruke, znači pošto čovjek ide samo na dve noge, a ruke ne koristi baš mnogo, treba mnogo da drži kičmu da bi grudi istakao kod sebe, mora da, ovaj kako se zove, da gura ramena unazad. I onda se grudi ispoljavaju i nema velikog stomaka, nema sala, nema, sve je zategnuto i uvek ste spremni za novi dan. Nećete imati bolove, nećete da budete razočarani u sebe, svojim izgledom, bit ćete uvek lepi i srećni. To sam naučio od životinja. Isto, životinja, kad neko vidi da imate psa, on će odmah da pomisli da ste vi nekako dobar čovek. To je i tačno, jer svako ko vodi računa o nekom, on je znači dobar. Ako pravi probleme, pas je tu da ga obavesti, da se skloni na vreme pre nego što, kako se zove, dođe do nekih većih problema. Beli psi su čisti i oni imaju kratku dlaku. Imaju neki beli sa dugom dlakom, neki sa kratkom. Ako želite psa da držite u stanu i da spavate s njim, da provodite duže vreme sa njim, trebate da nađete nekog koji ima kratku dlaku i da bude mali pas. Ako želite nekog da se,
kako se zove, da se ponosite na njega, da bude velik, jak, lep, može i dugu dlaku da ima, znači i to je lepo. Ali ja ipak smatram da ako je pas velik i lep, znači da je dobar. Jer pas koji je velik i lep i zdrav, to je, ima dobru dušu i onda se on vremenom raskrupnjao, nije ostao zakržljao. Neki ljudi drže zmije, neki drže raznorazne životinje, ali ja sam primetio da su psi ipak najbolji čovekovi, kako se to kaže, prijatelji. Ako držite akvarijum sa ribicama, nećete imati puno posla oko njih, ali nekako bolje ipak imati psa, ne znam. Pas je ipak kao čovek, samo čovek koji hoda na četiri noge i možete da budete ponosni kad ga vidite svaki dan, on vas čeka kući kad se vratite, uvek znate da vam kuća nije sama. To sam htio da vam kažem, mislim da nisam bio dosadan, nadam se da vam je bilo prijatno da slušate priču o psima. Doviđenja, voli vas vaš Džoni car. Samo budi car i budi superstar, ja sam Džoni car i pravim darmar, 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 ja